Hello ljudi, dobrodošli u dugo očekivani video. Inače, ovo je posljednji video što se tiče ovogodišnje Beovizije, pesme za Euroviziju. Danas ćemo komentarisati styling, mada ko je gledao reakcije zna da sam već možda tamo i prokomentarisala. Ali ovaj video posvećujemo samo komentarisanju stylinga. Ako vas zanima moje mišljenje po pitanju pesama, vidi su na mom kanalu, možete da ogledate. Znam da se vjerojatno nećete složiti sa mnom, ali svi smo različiti, svaki imam pravo na svoje mišljenje. I u ovom videu iznosim samo svoje mišljenje, ako sam malo prestroga, izvinjam se šta da radim. Izgledam užasno, znam, ali malo pre sam došla sa fakulteta i pritom sam bila jutros od 9, tako da mislim da je moje stanje još i dobro. Ovako, ja ću uglavnom komentarisati finaliste. Što se tiče polufinalista, nekog možda spomenem, možda neću, nekog ću možda da spomenem, neću, nemam pojma, vidjet ćemo kako ovaj video bude tekao. Inače, ja uglavnom u glavi držim, sećam se svih tih outfita, tako da ako mi bude trebalo da se podsjetim, pogledat ću telefon, ali uglavnom znam kako je većina njih izgledala. Ja ću prvo krenuti sa vatinskim parovima. Što se tiče Slavena, meni je Slaven prve večere bio top povučen. Drugi je malo slabiji, ali treće večere mi je ono bilo užasno. Jer dosta ga napravilo starijim i uopšte mi nije bilo to, tako da neka šestica. Što se tiče Dragane Kusjerene, meni ona bila kriminalna. Tokom sve tri večeri, ja ne znam šta, ono prvo večer zadruga vibe. Drugo večer Monique Lulier za sirotinju. A treće večer, ona Roze Haljina mi se uopšte dopada, bukvalno mi je fake kineska kopija Alex Perry i Haljina. I ne znam, smatram da ona je jako lepa žena i da joj jako lepo stoji crna boja, crveni karmin i da je trebala da ide na tu foru. Ali, što se mene tiče, su neka šestica. Što se tiče Kristine, Kristina mi se okej obukla, sam prve večer i prva večer mi je bila jako kritična. I nešto što sam primetila kod nje jeste šminka koja mi je bila užasna sve tri večeri, ne znam koju je šminka, ali ona je užasno izgledala. Za posljednji večer mislim da je nosila ona i Roze komplet, u pitanju je Love Marine komplet, komplet sa onim srcem na sakovu. I meni se ona dopala, lepo je stajalo i sve mi je svoj mjesto, neka devetka, osmica devetka. A što se tiče njenog kolege, voditeljskog para, ne sjećam se šta je nosio, tako da njega ćemo preskočiti. Hajde sada krenemo na komentarisanje takmičara. Prvo ću krenuti od Breskvice. Mene je Breskvica jako razočarala, prvo što se tiče nastupa, drugo što se tiče stylinga. Breskvica je, ako gledaš ovaj video, promeni stilistu odmah, jer on je bilo zaista stravično. Ona je pevala pesmu koju manirao Danica Crnogošević. Tako da je mogla shodno s tim da pozivi neku haljinu Danice, jer Danica tačno ima haljine koje idu s taj stil pevanja, uz taj manir pevanja, uz taj manir pesama. I mogla pozivati nje neku lepu crvenu haljinu, isto onakvu kosicu da ostavi šminku i to mi je bilo top. Nastup je mogao da bude drugačiji, ali šta je tu je. Što se tiče one bijele haljine, meni ona bijela haljina prvo izgledala kao čaršav koji je prekrojen sa onom zlatnom linijom, ne znam što ona je ono trebalo da predstavlja. Što se tiče ono kajša, kao i zanimljiv mi je, a i ne. I ide mi, a i ne. Podeljena sam, zaista podeljena sam što se tiče kajša. Što se tiče frizura šminke, 10 od 10, kakvih 10, 20 od 10, meni je njena šminka i frizura delovala top, tako mi je delovala mladelački, lepo. Možda mi je, pored Zorije, Brastvec imala najbolju šminku. I što se tiče onog, kako mi to zovemo, majko moja? Imala je cveću kosi, kako mi to zovemo, venac, sigurno ako sam pogrešila, molim vas da demarite. Topalo mi se i bio mi jako simpatičan, sad koliko mi je išlo u styling, ne znam. Tako da, Braskvici ću dati neku peticu, moglo to puno bolje što se tiče styling. I smatram da su styling i manje više nastup dosta doprinijeli tome da ona ne prođe dalje, da ne prođe na Euroviziju. Imali smo mali prekid zbog memorije, ali vraćamo se punom parom. Naredna osoba na redu je Lena Kovačić. Ja ne znam, meni se pravo njena pesma nije svidjela, jer ništa nisam razumela, možete da mi pljujete koliko god hoćete, možete da pišete da je ona ne znam ti kako obrazovana, svaka čast, ali ono što je meni ona te večeri pokazala mi se ne dopada. Što se tiče njenog stylinga, meni se ono bilo kriminalno. Meni je ona više ličila na Natašu Bekvalac, nego što mi ličila na samu sebe. Prvo je to ogromna mana. S druge strane, ona haljina mi je bila tac piramida. Bugarska matura, ne znam, uopšte mi se ne dopada, niti je lepo stajala. Malo ispao stomak, meni ta haljina iskreno legla nije. Što se tiče cipela, ona je match and match, nisam znala kako zove dizajner.
One plave cipale mi nikako nisu išle za onu haljinu. Hajde da je bila srebrna obične sandale, pa bilo bi mi okej, okay, ali one cipale definitivno po meni veliko ne. I onda turba na glavi, zumbolaga, doslovno zumbolaga i nešto je fora. Mi je s ozirom da smo tokom cijele ove pesme za Euroviziju imali top tweetove. Najbolji tweet mi je ono Breskvica i Lena Kovačić, ono, Kosovka devojka i Sultan Murat. Hit, ali ne znam, ja sam uopšte nedopalo, tako da što se meni tiče neka trojka, četvorka. Naravno, osoba koju ću komentarisati jeste Zeina. Što se tiče Zeine, meni se ništa nije dopalo. Pravo onaj početak onom jorganu, kao najuzla jorgan, stavila ga oko sebe i izašla na scenu, znači veliko ne. S druge strane, veliko ne takođe za onaj kostim koji je nosila. Ja razumijem to da kostimi treba da izgledaju malo drugačije, više scenski, ali meni onaj kostim izgledao jako, jako jeftino i uopšte mi se nije dopalo. I mogla je da izabera nešto drugačije, nešto sravno da se uklopi tipa sa igračima. I mislim da je falilo dosta energije u nastupu. I ne znam, nekako što se tiče kostima, neka četvorka, uopšte mi se ne dopada. Kako četvorka? Trojka. Trojka za Zeinu. Sljedeća na redu je Zorija. Meni se prvo njen styling uopšte nije dopao. Kad sam gledala u prvom polufinalu, mislim da je ona tada nastupala, sam pozvano, ne, šta je ovo? Ali u drugom polufinalu. Ali u finalu mi se dopalo. Prvo, crvena kosa joj odlično stoji. Drugo, šminka je urađena maestralno. Ja ne znam, sve čestitke šminkeru. Haljina mi je okej, okay. Na trenutke mi se sviđa, na trenutke mi se ne sviđa, ali može da prođe, ja ću joj dati neku sedmicu, osmicu. Jasno, ja nisam fan takvih haljina. Sada je na redu Georgie, što se tiče Georgija, ja ne znam, meni je ono lik hodujuća harizma i ja ga baš gotim, ima dosta stila, ali meni se nešto nije proslavio. Odjelo mi je bilo super, ali ono ispod mi se nije dopalo. Da budem najiskrenija, odjelo mi je 10 od 10. Ali, on je kao prsluk i ona provjedna kao majica, nešto mi nije leglo, nešto mi se nije dopalo, ne mogu da kažem šta tačno, ali nešto mi je tu bilo višak. Što se tiče frizure i šminke, jako mi je zanimljiv bio sa onim crnim eyelinerom, jako mi je u početku bio čudan, ne eyelinerom, kako mi to zovemo, olovka za oči. Sa onim crnim kronom bio mi jako čudan u početku, jer mi je dava tako Damjana vibe, ali u finalu mi... U finalu sam bila kao fuzonu ok, tako da ne znam, što se meni tiče za Georgie neka sedmica, moglo je to bolje, iako znamo da je Georgie čovjek od stila. Što se tiče Teodora, meni se nije styling zaista nije svidio, smatram da onaj styling mi je više za neki nastup, spot, i da mi nije primeren za PZ. Ja sam nju očekivala da se pojavi tipa u nekoj ljubičnosti haljini, da bude cveće oko nje, i... ali kad se vidjela da nije nastup, nešto mi nije bilo to. Nešto mi je falilo u svemu. Sada, nakon nekog vremena, da li sam zadovoljna što nas ona predstavlja? Pa jesam i nisam. Ali, vidjet ćemo kako će proći na Euroviziji. Svako planira na snim video gdje ću prokomentarisati ostale takmičare. Ako budete želi taj video, pišite dole. Ali što se tiče Teodore, meni nije lego onaj outfit. Hajde, ona i gornji deo i okej. Okay. Ali donji deo mi se uopšte nije svidio. Kao da je za 1000 različitih materijala i spojila jedan, u jedne pantalone, traperice, kako već želite. Nekako, ne znam, nije mi leglo najiskrenije što se mene tiče neka šestica. Onda, ja ne znam ko dalje ima, da, Filari, preći ću na njega. Što se tiče Filari, ja kad sam ga vidjela, vibe, i kako se zove ne likše nosio haljinu u Hollywood, dok se svetim napisat ću vam. Već viđeno, ništa zanimljivo, pesma mu je, po mom ličnom mišljenju, za nijansu bolje od prošlogodišnje, ali on je znao da je otpeva, zbog toga mislim da je ispao. S druge strane, ne znam, lice mu se presijavila katastrofa, kod je stavio mast, ja ne znam što su radili oni šminkeri, ali on se sjajio, užas, i ne znam što se meni tiče neka petica, bukvalno neka ravna linija, niti mi je super, niti mi je nešto pretjerano loše. Onda Katie Dawson, ja ne znam, kada sam posle razmislila, malo mi je žao što ta devojka nije prošla u finale jer se zaista potrudila oko nastupa. Iako se meni možda njene kombinacije nisu dopale, onda prva bela kombinacija mi je delovala Mihano Mamosa iz piramide. Ja sam mogla to malo bolje, ne budem najiskrenija. A što se tiče druge kombinacije, i okej mi je bila i nije. Za prvu kombinaciju dajem neku peticu, zato što mi je neka sredina
četvorka možda više. Ali nema baš četvorka, nešto između četvorka i petice. A druga kombinacija, isto mi se ne dopala, neko mi je delovala jeftino, ali za nijansu je bila bolje odnosno na drugu. Tako da neka petica na šesticu. Ko nam je ostao? Dokon sad razmišljam ko mi je ostao da ga nisam prokomentarisala. Inače, da, izvinjam se, neko mi je pitao da prokomentarišem nastup Željka Joksimovića, ja skrećem sa teme. I u prošlom videu sam to zaboravila da uradim. Što se tiče Željka, ja ne znam, mislim, meni je Željko živa legenda. Iskreno sam očekivala kad je krenuo da peva Lana i moja da će se pojaviti u istom onom belom outfitu koji je nosio. I to bi neko možda bila veća čak i fora nego što se pojavio u onim pantalonama i belom sakou. Bijeli svako mi se uopšte nije dopao za onu kombinaciju, jednostavno, možda bi bilo bolje da obukao farmerce pantalone i neki sako crnu majicu. Bio bi mi top onako onaj bijeli sako, ne znam, nije mi se dopao. Ali sam ga zaista očekivala da ga vidim u onom bijelom modelu koje je nosio 2004. godine kad nam se je predstavljao na Eurosongu. Ali što se tiče njegovog nastupa, mislim, svaka čast. Ja kada pogledam njeg i takmičara od ove godine, bukvalno se pitam koliko je naša muzika propala. Jer kao Željko je zaista vrhunski artist, a naša Biovizija, bukvalno ima krizu kompozitora. Tako da, užas. Ali, nećemo o tome sada. Ja ne znam, bukvalno razmišljam ko mi je ostao da ga nisam prokomentarisala, znači ubiću se, zaista ću se ubiti. Konstrakta! Ja sam gospođa zaboravila Konstraktu. Ovo, svi ćete reći da se užasno obukala. Meni se on dopalo. Kosa mi je za nijansu dužu u odnosu na pre dve godine. Da li se je tripam ili mi je tako? Demantujte me. Samo mi se nije dopao ruž. Smatram da je crveni ruž mnogo lepše stoji u odnosu na onaj ljubičasti. Nekako mi izgledala, ne znam, nije bilo to. Što se tiče stylinga, meni je styling bio okej, nije bio isti kao pre dve godine, bukla je bijelu boju, ali nekako taj princip mi je bio drugačiji. Očekivala sam možda čak i malo više, ali neka osmica za nju možda prođe. Ja bi bukvalno gospođa zaboravila Konstraktu da prokomentarišem. Debil. Bojana i David, svaka im čast za nastup. Meni se pesma dopala, ulazi mi u uši, pevam je. Neću da mi fališ, no, pevam mi tantana, znači kad se spremam kao idiot, sam uhvatim sebe kako pevam. Styling mi se dopada, styling mi izgleda jako jeftino, kao da su naručili onaj komplet sa AliExpressa. Izvinjam se. I nekako iz tog razloga neka šestica, mogla to mnogo, mnogo bolje, ali svakim čas za nastup, za koreografiju, zaista top su bili. Ja ne znam, ja se razmišljam da li kao ostaje još neko zanimljiv, ali sad ne mogu nikoga da se setim zaista. Kako se razmišljam ko je bio prvih top 10? Što se tiče Dušana Kurtića, ne sjećam se šta je obukao, da budem najiskrenija. Ali sada nije bilo sad ništa toliko specijalno da se prokomentariše. Pa ne, mislim da je to. I uglavnom, ljudi moji, to je bilo to. Ja se nadam da vam se ovaj video dopao. Ako jeste, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribeujete na moj kanal. A ako budete želite videe vezane za samu Euroviziju i za pesme koje su već izašle, mogu da vam snimim i da vam napišem sve favoriti. Iako smatram da je ovo jedna veoma slaba Eurovizija u zadnjih 5 godina, bih rekla da je ovo najslabija. Nekako smo očekivali mnogo više i nekako sve pesme koje se takmiče su mi mogla to bolje, ali bože moj. To je to. Ljubim vas puno, a mi se vidimo u narednom videu sljedećeg petka.